To je neka prostije objašnjenje. U pitanju je progresivan metal. Definitivno ima elemenata heavy metala, ali šta je karakteristično za taj progresivan žanar je to što flertujemo i sa drugim žanrovima malo. Nije baš onak ortodoksni onaj... Nije. Pa dobro, hoću da kažem, evo, ja sam ta generacija koja je odrastala između ostalog i ja sam uglavnom na heavy metalu, na onim velikim čuvenim grupama, na pločama, na vinilu i tako dalje. I to je nekad bila mainstream muzika, ali nekako promenilo se vreme. Ali ipak, evo, kad vidim i kad čujem vas, mnogo mi je drago, jer ima onih mladih ljudi koji voli ovu vrstu muzike i bave se njome. Je li ima publike? Onako, ne mogu da kažem da ima previše publike, pogotovo za progresivan metal. Srbija nije baš najbolje tržište za tako nešto. Ljudi kod nas su skloni trash metalu, tradicionalnom heavy metalu, to se kod nas dosta sluša. Međutim, Srbija nije mnogo mala zemlja. Smatram da uz određeni marketing i kvalitetnu muziku može da se nađe publika. Ne mora možda u toj sferi, kao što sam rekao, progresivan metal ima različite elemente u sebi, tako da možda privučemo nekog ko sluša pop. Aha, pa da mu se dopadne ovo. Dobro, ne, ali ja hoću da kažem, mainstream, nekad je heavy metal bio deo mainstream muzike. Sada ova naša mainstream muzika za mene je katastrofa, čini mi se. Pa zbog toga hoću da kažem, najveći deo publike sluša nešto što za mene, nažalost, nije ni baš neka muzika. Možemo se složimo s tim? Slažem se donekle sa vama. Smatram, zastupam tu ideju da ako je nešto poznato, ako nešto ima toliku publiku, od tog nečeg može nešto da se nauči. I ne grešite kada kažete da današnja pop, hip-hop, trap muzika ima dosta loših elemenata u sebi. Slažem se sa time. Ali mislim da ima i elemenata od kojih može da se nauči nešto. Ima elemente koji određenoj publici prijaju iz određenih estetskih razloga. I ako posmatramo tu muziku iz te perspektive, mislim da možemo nešto iz nje da naučimo i da uzmemo nešto što možemo mi da primenimo i predstavimo na možda neki bolji način. A zašto ste se vi, recimo, opredelili u vreme kad, evo, sami ste rekli šta je sad mainstream, vi ste ipak izabrali, mladi ste. Koliko dugo radi grupa? Lavina aktivno radi, pa ne znam, izbacili smo album 2022. Recimo da smo od tad krenuli da sviramo ozbiljno, tako da je to recimo neka... 2-3 godine, da kažemo, da. Tako. Maksimum. Znači, u vreme kad je to mainstream, vi ste se ipak odručili za taj progresiv, da? Jeste, mislim, na kraju krajeva svi imamo neke svoje preference i kako smo odrastali, naši uticaji, šta smo slušali kao deca. To se razvilo, naravno, ne slušamo isto što smo slušali pre 5 godina, 10, ali i mi smo u neku ruku odrasli uz rock i heavy metal. Iako nije baš nešto tad bilo to mainstream, tako da to nam je ostalo jednostavno u kostima, u srži. I kao što sam rekao, mi se razvijamo. Ja ne znam ni koliko slušam u posljednje vreme iskreno heavy metal, niti progressive metal. I moji prijatelji iz benda, tako da trudimo se da unesemo. Svako donese po nešto drugo. Da. A kako ste se skupili, kako ste se našli na toj istoj talasnoj dužini koja nije baš česta? Je to neka ekipa iz detinjstva ili ste... Kako je nastala grupa? Jedan član je moj brat, tako da dobro, sam to njega navukao. Dobro. Gitarista sa njim, mi smo prijatelji iz osnovne škole još. Ceo život se znamo, ekipa, da. I sa njim sam bio u nekoliko bendova kad sam bio mlađi. Jedan od tih bendova je rascvetao u ono što je postalo Lavina. On je doveo jednog svog prijatelja sa fakulteta. I tako, našli smo sa strane još neke dodatne članove. Neko je izašao, neko je došao kasnije. Ali recimo da smo nas dvojica onako u toj priči baš od detinjstva, jel? Uvijek smo hteli da imamo bend i to je preraslo u ovo. Gde vežbate? Ko podnosi ovu buku? Šalim se, ja obožavam ovu muziku, ali gde vežbate? Ima nekoliko dobrih prostora u Nišu za vežbanje i ima i ovo različite varijacije u cenama kod tih prostora. Tako da znači mora se plaća. Pa, nema mislim, garaža, jeste, pa,
ljudi koji drže te prostore, ono, su otvorili to da bi ona pokrenuli neki biznis, jel te? Da, jasno. I mislim, nije jednostavno, mora da se napravi određen prostor, da se napravi izolacija zvučna, da se ima oprema, da se ti bendovi ugoste. Tako da, naravno, to mora da se plati sve. Ali, recimo, mi dosta često probavamo u studiju kod Tasine škole, zove se Heretik. Tamo proba dosta mladih. Znam, bio sam tamo, snimao sam nešto. Znam, znam gde je. Dobro mesto, dobri solidni uslovi. Jeste. Mislim, mi se poznajemo već dugo sa ovo... Sa vlasnikom Markom i dobri smo prijatelji. Tako da više nije ni samo u pitanju treba nam oprema, treba nam prostor, nego idemo tamo jer je prijatna atmosfera za nas. Navikli ste prosto na to. Dobro, sad se sprema drugi album, je li tako? Tako je, da. Dokle ste stigli? Šta sad znači album? Ja nekad sam znao kad sam slušao Led Zeppelin, šta znam, Deep Purple, to je ili je ova velika long play ili je dupli album. A šta sad znači album? Koliko je to numera? Kako to sad ide? To sad samo YouTube, je li da? Iskreno nisam ni ja baš siguran kako da vam objasnim, jer album kao album nije, mislim, ima svoju težinu. Ali sve više i više ljudi posmatraju svoju muziku kao nešto što će izaći kao single. I onda, ne znam, jedan single, dva single. I onda, aha, evo, to je sad album. Ali recimo, mi smo i dalje tradicionalni što se toga tiče i volimo da izbacimo tu jednu priču. Jer to je neka celina, je tako? Da, to je na kraju neka celina naša životna, kako smo mi posmatrali muziku u tom trenutku. Za mene album predstavlja tu jedan skup tih pesama iz određenog perioda života muzičara, kao što je naš prvi album. Drugi album isto tako pokušat ćemo neki slični pristup, ali ćemo da promenimo neke stvari drastično u isto vreme. Počevši od singlova, potrudit ćemo se da bacimo više singlova u rasponu dužem. Malo smo tu pogrešili što se tiče izdavanja prvi put, ali bio nam je prvi album. Naučili smo nešto, valjda. Što se tiče samog procesa, ja bih rekao da smo gotovi sa pisanjem skoro. 90% je napisano, imamo snimljene neke demoe. Ja sam otpevao šta sam otpevao. Snimili smo klavijature, gitare, bubnjeve, sve. I sada su tu, te ideje se još uvijek malo razrađuju. Da budemo 100% zadovoljni sa aranžmanima. I kada to bude gotovo, ulazim u studio. Ja se nadam, imamo neki plan da do kraja godine publika čuje nešto novo od nas. Dobro. E sad, čujem da idete na turneju. Tako. Kakva je sad to turneja? Recite mi što to. U pitanju je skup od 2-3 dana u okviru 2 meseca. Imamo prvo mini turneju u Evropi. Idemo u Budimpeštu, Prag i Bratislavu. Nakon toga, početkom marta se vraćamo pa ćemo odsvirati svirku u Beogradu i u Nišu, u Novom Sadu. Znači, Beograd, Novi Sad. I na kraju marta sviramo u Sofiji i Plovdivu. Tamo smo bili oktobra prošle godine pa se vraćamo. A kako se recimo dobiju ti koncerti u inostranstvu? To je recimo taj Prag, Budimpešta. Kako se dolazi do toga? To neka magija ili? Vrlo teško. Teško. Pa znam da je teško, zato i pitam. U našem slučaju, ove tri svirke pogotovo, nema trenutak, svaka svirka u jednom trenutku bila klimava. Našao sam, mislim, ja to krenem, možda se krene iz različitih uglova. Možete da kontaktirate lokalne bendove tamo, pa kao, mi smo taj bend, hoćemo da sviramo, da li možete da nam pomožete da organizujemo? Ili da jurite klubove, pa pišete klubovima mailove, ponudite se kao muzičari. Mi sviramo to i to, da li možete da nam ponudite prostor? I tako, onda pišete beskonačno mailova, beskonačno poruka, neko nekad odgovori, neko ne odgovori. I tako, u suštini, puno je posla. Ja sam krenuo sa ova tri dana. To je u stvari neki menadžerski posao koji vi morate da radite, iako ne bi trebalo. Tako je. Mislim, ja sam krenuo ovo da radim za ova tri datuma još prošlog oktobra. I evo, još uvek finaliziramo te dogovore dve nedelje pred svirke. Mnogo je lakše nabaviti nekog ko radi to za vas, naravno. Ima ljudi koji se bave bukiranjem, booking agenti, međutim sve se to plaća. Naravno. E sad, kad smo kod toga, evo to na kraju me zanima, da li da uopšte pitam ili možda se živi od toga? U stvari, pretpostavljam da vi finansirate to iz nekih drugih izvora, bar za sada, je li da? Za sada da. Mislim, na kraju krajeva to jeste biznis.
biznis, u svaki biznis treba da se ulaže. Tako je. U neki biznis mora malo više da se uloži. Mm-hmm. Naravno, mi trenutno nemamo neki financijski benefit od ovog projekta. Mm-hmm. Još uvijek smo u fazi ulaganja. Mm-hmm. Međutim, što više upoznajem bendove sa strane, veće bendove, starije bendove, oni su isto u fazi ulaganja. Mm-hmm. Znači, to bude ko neki hobi na kraju. Pa, jeste hobi, mm-hmm. Međutim, ja sam zastupnik te ideje da ako se ima dobra vizija, ako se ima dobra organizacija i dobra ideja i dobro ulaganje, mm-hmm. sve može da se izgura na neki okej nivo, da može da se živi od toga, da može nekad da se napravi neki dinar. I spotovi ovi koštuju, videli smo jedan spot, sad ćemo na kraju da vidimo i ovaj drugi, to su dva koje ste snimili. Da, za prvi album. Mm-hmm. To je neki napor u ovim uslovima u kojima vi radite? Gde ste snimali? Vidim da je ovaj jedan bio sa ovim vitezovima, to je negde u Nišu sve rađeno, da? Sve je u Nišu rađeno, da. Oba mm-hmm. spota imaju neku svoju priču i mislim sve je to jedna organizacija, zvati mm-hmm. ljude. Za drugi mm-hmm. spot su nam pomogli vitezovi iz organizacije Zmajeva griva. Mm-hmm. Oni su bili jako ljubazni pa su nam iznajmili njihovu opremu i bez njih ne bismo mogli to da uradimo što smo hteli, pa smo snimali gore na bubnju na jednoj poljani mm-hmm. celu tu priču i mislim naravno sve se to finansira, mora da se Jasno. Plati ljudima, mora da se... Čija je produkcija? Ko je radio to? Sve mi radimo, mislim samostalno. Ja smislim scenario mm-hmm. na osnovu teksta, mm-hmm. na osnovu muzike. I onda krenemo, okej, šta ćemo, gde nam kostimi trebaju, kako ćemo da sašijemo to, one maske smo pravili, mislim, sve je to ručno rađeno. Dobro, evo, ja vam želim puno sreće u novom albumu i rekao sam da ima neka svirka u Nišu ovdje kod nas? U Nišu, za sada sa Lavinom, hoćemo da napravimo neki veći poduhvat. Mm-hmm. Pošto je vaš grad, stalo vam je. Jeste, da imamo te neke bendove koje smo upoznali u inostranstvu, koji su nam postali prijatelji, koji su nas ugostili, da, i voljeli bismo da im pružimo šansu da se pokažu i kod nas. Tako da, ja se nadam, ovo što planiramo, da će već na proleće da bude nešto realizovano. Neću previše da odajem, ali nadam se da ćete čuti. Ako odradimo marketing kako treba. No. Tu smo, evo, kad da najavimo svirku kad budu u Nišu. Luka Ranđelović, hvala lepo. Evo, mi ćemo pogledati još jedan spot vaš.